Hitno, Vučić uspeo da podeli opoziciju vezano sa beogradskim lokalnim izborima koji treba da se održe 2. juna u Srbiji. Ne pada mi na pamet da izlazim, ovo nisu izbori. Vučić izdaje Kosovo i Metohiji, nema skrupula. Ovo je izjavio predsednik Nove demokratske stranke Miloš Jovanović povodom mogućeg izlaska na izbore koji se održavaju 2. juna. Naime, gostujući na televiziji N1, on je izjavio: ne pada mi na pamet da izlazim na izbore. Ne znam da li sam bio dovoljno jasan. Ne pada mi na pamet. U principu se ljudi iz predsedništva slažu svi. Mislim da je stvar mnogo ozbiljnija nego što nam se čini danas. Aleksandar Vučić je, dodaje, demantovao predsednicu Skupštine Srbije Anu Brnabić, rekavši da još nije odlučeno da će izbori biti objedinjeni. To potvrđuje da se oni igraju sa nama. Ne pada im na pamet da poprave ili rade na popravljanju izbornih uslova. I taj treći uslov, koji nije bio vezan za datum, to je zahtev da budu objedinjeni izbori. I 1. i 3. aprila rekli smo da uslove treba ispuniti, pominjali smo jesen. Ispostavilo se da je to jedino moguće rešenje, ističe Miloš Jovanović. Da li neko zaista misli da nešto do 2. juna može da se promeni? Uslovi se promeniti neće, prekasno je za to. Nema apsolutno nikakve šanse da se tako nešto desi. Ova vlast je dokazala nebrojeno puta da je lažovska. Trebamo da imamo ljude u Ministarstvu unutrašnjih poslova, u Ministarstvu za lokalnu samoupravu, da bdimo tamo. Svi smo mi ovde opozicija, sarađivali smo i sarađivat ćemo i dalje. Idealni i ravnopravni uslovi nikad nisu bili, ali treba nekad povući crtu. Navikli smo se da nacionalne frekvencije ne poštuju zakone ove zemlje. Bio sam 2 godine zabranjen na televizijama sa nacionalnom frekvencijom, navodi sagovornik N1 ilustrujući cenzuru koja vlada medijima sa nacionalnom frekvencijom. Navikli smo se, kaže dalje Jovanović, na kupovinu glasova. Sad treba da se naviknemo i na očitu zloupotrebu prava na prebivalište. Malo je mnogo, kaže Jovanović. Dodaje da je Vučić izdao Kosovo i Metohiju i da su to ljudi bez skrupula koji njega slede. Znam naprednjake koji su rekli: preterali smo sa dovlačenjem ljudi. Mislite da će stati? Naravno da neće. Što se tiče koalicije NADA, naš stav je jasan. Ovo nisu izbori na koje treba izaći, ističe Miloš Jovanović. Stranke okupljene u koaliciji Srbije protiv nasilja sastale su se večeras kako bi donele odluku da li da 2. juna izađu na beogradske izbore. Predlog o izlasku je stavljen na glasanje i podržalo ga je 6 stranaka, Narodni pokret Srbije, Zeleno-levi front, Ekološki ustanak, Pokret slobodnih građana, Novo lice Srbije, dok su protiv Stranka slobode i pravde, Demokratska stranka, Srbija centar, Srce i Zajedno. SSP, Srce i Zajedno ne žele da izađu ni na izbore za gradske opštine. Posećemo, predsednica Skupštine Srbije Ana Brnabić saopštila je juče da će lokalni izbori biti istog dana kad i beogradski, 2. juna. Brnabićeva je rekla da je to njena odluka nakon konsultacije sa predsednikom Srbije Aleksandrom Vučićem, da je odluka dobra iako je predlog koji su oni dali, kako kaže, bolji. Prethodno je 3. aprila predsednica Skupštine Ana Brnabić raspisala samo nove beogradske izbore, dok je opozicija tražila da lokalni izbori budu organizovani istoga dana kada i u Beogradu, ali da budu pomereni za jesen. Odluka da svi redovni lokalni izbori budu održani kad i beogradski podrazumeva izmenu zakona o lokalnim izborima, koju bi narodni poslanici prema najavama trebali da izglasaju u subotu 20. aprila. Predlog da i redovni lokalni izbori budu održani 2. juna putio je još 1. aprila jedan od lidera koalicije Srbije protiv nasilja Miroslav Aleksić, koji je tada naveo da je 18. april krajnji rok da se promeni
zakon o lokalnim izborima, kojim bi se rok za raspisivanje lokalnih izbora povećao sa 120 na 150 dana pre isteka mandata odbornicima. Posle više sastanaka opozicije sa predstavnicima vlasti u vezi poboljšanja u izbornih uslova i primjenom preporuka Odhira, a koji su završeni bez dogovora, iz ove međunarodne organizacije su saopštili da dijalog za poboljšanje izbornih uslova u Srbiji mora da se nastavi uprkos političkim razlikama. ODIHR planira 29. aprila za posmatranje beogradskih izbora otvori misiju koja će imati tim stručnjaka i dugoročnih posmatrača kao i kratkoročnih koji će stići neposredno pre dana izbora 2. juna, piše na kraju saopštenja ove organizacije. Podsjetimo, redovni lokalni izbori bit će održani u sledećim gradovima: Niš, Novi Sad, Subotica, Zrenjanin, Kikinda, Vršac, Pančevo, Sombor, Novi Sad, Sremska Mitrovica, Valjevo, Požarevac, Jagodina, Užice i Čačak. Na biralište će izaći i glasači sledećih opština: Bačka Topola, Mali Iđoš, Žitište, Nova Crnja, Novi Bečaj, Ada, Kanjiža, Novi Knjaževac, Senta, Čoka, Alibunar, Bela Crkva, Kovačica, Kovina, Opovo, Plandište, Apatin, Odžaci, Bač, Bačka Palanka, Bački Petrovac, Beočin, Bečaj, Vrba, Žabalj, Srbobran, Srepski Karlovci, Temelin, Titel, Inđija, Irig, Pečenci, Ruma, Stara Pazova, Šid, Svilajenac, Boljevac, Carilje, Nova Varoš, Sjenica, Čajetina, Gornji Milanovac, Ivanjica, Vrnjačka Banja, Raška, Tutina, Aleksinac, Svrljig, Bosilgrad, Bujanovac i Surdulica. Glasači i birači iz 23 gradskih opština: Čukarica, Novi Beograd, Palilula, Rakovica, Savski Venac, Stari Grad, Voždovac, Vračar, Zemun, Zvezdara, Barajevo, Krocka, Lazarevac, Mladenovac, Obrenovac, Sopot, Surčin, Beograd, Medijana, Palilula, Crveni Krst, Pantele i Niška Banja u Nišu i Kostolac u Požarevcu. Tri uslova koje je tražila opozicija. Prvi uslov je formiranje nezavisne komisije u kojoj bi bili predstavnici vlasti, opozicije, nevladinog sektora, koja bi imala neku vrstu izvršnih ovlašćenja i mogla bi da nadgleda stalno birački spisak, njegovu promenu i da prati realno stanje na terenu. Drugi je objektivno izveštavanje javnih servisa, da svi dobiju prostor u informativnim programima Radio Televizije Srbije i Radio Televizije Vojvodine, kao da se u njima izveštavaju i o izbornim uslovima i preporukama ODIHR-a. Treće je da svi lokalni izbori kojima je vreme u ovoj godini budu raspisani i održani istoga dana kad izbori u Beogradu. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu, i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centra. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.